Građanima Kruševca predstavljen je sajt na kojem će oni moći da prate rad narodnih poslanika iz njihovog grada. Istakla je predstavnica Otvorenog parlamenta Jovana Đurbabić. Otvoreni parlament pokušava da odgovori na pitanje šta se dešava u Narodnom parlamentu, ko su naši poslanici, kako oni zastupaju interese građana. Mi smatramo građani imaju pravo da dobiju odgovore na ta pitanja, jer narodni poslanici u parlamentu donose neke od najvažnijih odluka koje utiču na sve nas, od toga kakve ćemo, kolike ćemo poreze plaćati, do toga kakve ćemo sistem obrazovanja imati. Portal otvorenparlament.rs je mehanizam za građansku kontrolu vlasti i zato je bitno da građani sami uzmu učešće u političkom životu, jer samo na taj način mi pitanje odgovornosti možemo da vratimo u parlament tamo gde ono i pripada. Tokom akcije građani su imali priliku da se upoznaju sa različitim načinima putem kojih mogu da zahtevaju odgovorno ponašanje od svojih predstavnika u parlamentu.